koju je posljednjih dana postavio pred svoje fanove konačno je rešena. Te intrigantne fotografije koje je objavio na društvenim mrežama, kadrovi su iz njegovog novog spota koji će nas premijerno biti prikazan ovdje u našem programu. Milan Stanković je gost. Dobro jutro. Dobro jutro i dobrodošao. I ne može ništa da prođe kod tebe bez neke enigme, bez neke misterije. I sam ti to praviš, da, i sam se zabavljaš, jel da? Pa to je za mene igra. Mislim, ja od kad sam se pojavio počeo sam da se igram, samo što sada znam šta hoću i igram se, a ranije nisam znao šta hoću i igram se. Šta si ti to uradio? Da. Pa sad sam samo u stvari shvatio, posle tih godina svega i svačega, i mog izostajanja sa scene i slično, da je u stvari odnos pevača, autora i publike ključan. Tako da sam tu preskočio medije 1 godinu i po dana ništa, jer samo publika je bila tako koja me u stvari uvijek i čekala. I to mi je jako drago i ovaj put sam teo da pomerim malo stvari muzički, zbog toga što je prošli album završio i odradio svoj deo posla, nekako se približio i objasnio me. Koliko ima od tog albuma? Kod je i po dana. Jesi uspio da održiš tu komunikaciju? Koliko je komplikovano održati tu komunikaciju? Pa sa ljudima koji vas razumeju ne morate ni da pričate. Ja bih voleo da se u stvari muzikom razumemo i bez ovog vizualnog dela. Kao što Sija nosi šiške preko face i znamo kada se radujemo i kada tugujemo uz nju. Tako da ja bih voleo da se... Ali što se vizualnog dela tiče, i tu sam isto fanatik, sa svojim timom dosta na tome radimo, da se to nekako uvek pomeri, osveži i slično, pa su tu simboli ega, bla, bla, bla. Ali čekaj, ajde nam objasni sve. Dakle, radio si sa... Bubom i Alom. To su... Ko su oni? Oni su u Bosni broj 1 što se tiče novog talasa muzike i ja sam to prepoznao i meni se to sviđa. Što su oni, hip-hop, DJ-evi? Oni su došli iz undergrounda i onda su počeli da snimaju pesme koje su prepoznali svi ljudi i to je počelo da se sluša u diskotekama kao neki mainstream. Tako da ja sam hteo da, pošto privatno slušam i hip-hop i trap i dubstep i rock i sve. Okej. Onda sam hteo, bilo mi jako lako da se snađem u svemu tome i onda se desila pesma Ego koja, ja mislim, idealna da... Što znači desila se? Ko je radio pesmu? Oni su uradili pesmu. Među vremenu sam jedno 26 demo snimaka i studija obišao. Za 1,5 dana ne bi li se desilo nešto što ima tako smisla i sa čime bih voleo da izađem. Dobro, ali kako je to muzika? Ocenio se kao nova muzika na ovim prostorima? Pa ova pesma je reggaeton. Šta je to? Latinoamerički reggaeton. Kod nas mi volimo da slušamo domaće i grčke rumbe, a latinoamerikanci vole da slušaju reggaeton. Dobro, ali to sad kombinacija ta dva pravca, jeste? I to je ono što na nastupima najviše volim da iznesem zato što je sveže. Mislim da smo navikli na stare pevače i staru muziku. Mislim da definitivno moramo da evoluiramo. Dobro, ali da li je ovakvu pesmu lako realizovati u jednom tonskom studiju gdje vi snimate sve svoje pesme, ali kada ih treba kasnije izvoditi uživo na raznim svirkama i koncertima, koliko je to onda dodatno komplikuje? Uvek se razlikuju nastupi, pogotovo ja imam odvojen deo nastupa u kom su pesme koje su klubskog ritma, koje moraju da zvuče onako kao što su iz studija, a onda dolazimo do onih koje su rasvirane, live i slično. Tako da, s obzirom na to da se obraćam široj publici, nema tu problema da im se... Ali ovo će tvoja publika razumeti. Apsolutno, ne samo moja publika. Ovdje se ne radi o mojoj publici, nego o publici koja do sada nije mene gledala na taj način. Ja mislim da su došli 90-te. I ja mislim da moramo da budemo svesni toga i da nosimo ovakve stvari. I zato sam i sa stvarima, i sa egom, i sa takvim stavom, i sa takvom muzikom
odlučio da Znači, sledeći se put te igram. vidimo sa uvučenom trenerkom. To ćemo da vidimo. Da, Ali nemoj čekam da se nađem. čudiš ako ti neko onda skine patike ispred Pinka. A to, pre neko večer Nisi ti sam živeo imao u eksces. 90-im. Bukvalno čovjek je izašao da mi naplati kako sam ga udario. U stvari se nikoga nije udario. Ja rekao, dobro, ajde, pozovimo policiju, vidimo gde je koje oštećenje tu, kao, pa šta to ti što si poznata ličnost? Ja kažem, pa baš zato što sam poznata ličnost i misliš da ja imam pare da ti kupujem nove farove. Ništa ti nisam uradio. Tako da, eto, 90-te su na ulicama, 90-te su u nešto uradio ili mu... Ne, vidiš da naravno, nije. na sred parkinga smo bili i izašao je posle čovjek koji čuva parking i razdvojio nas tu. A ti si to povezao sa 90-im? Se to tako radilo? Nije se to tako radilo, nego ja ne mogu da verujem da smo došli do toga da je takva divljina. I to mi je, samo uklapam se, moram da vibriram na I istim onda ćemo frekvencijama. svi da postanemo divlji i opstaćemo u ovom vremenu. Pa haos se leči samo haosom. Tako je. Slušamo... I ego, tako je. Da, i slušat ćemo ego odmah, pošto vam predstavimo Mariju, koja je, hvala ti Milane, i srećno i vidimo se ponovo uskoro. Kako ona pravi mafine?